sur à la chive chive à chive stavljaš, stavljaš. Opet si nabacio novo žensko. Ko ti rekao? Slušaj, ako me Živana bude zvala, ti će da kažeš da je Volvo ovde, a da sam ja otišao da kupim neke kao delove, znaš. Ko si je pisiti jao, ide malo da ga šigi po. Šta ti bro? Zbaraš teški skriva se kuku, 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 ovo, u razoru. Idi tamo, piši u tvoje Biblije da je Pufta Skorejević, malograđanin. Piši što hoćeš, to mi baš zavole. Ali ću sada da padem, da pa će lepečaži, krepeći ga. Ida, ida, ida. Da ga sada makiti, se lako uvek. Uvek, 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 uvek,